sednici predsjedništva i na glavnom odboru koja se tiče predloga sastava nove vlade Republike Srbije i mogu da vam kažem da smo na glavnom odboru Srpske napredne stranke jednoglasno usvojili predlog za izbor članova nove vlade, vlade Republike Srbije, da smo imali jednu otvorenu diskusiju, da je bila jedna demokratska procedura i različiti pogledi, ali suštinska ista želja da Srbija dobije srpsku vladu, ili bolje kažem da Srbija dobije vladu koja će voditi računa iznad svega i pre svega o interesima Srbije, vladu Srbije, a ne vladu nekih drugih centara, nekih drugih interesnih sfera, nekih drugih pogleda, već da ta vlada zajedno sa predsednikom Republike, Narodnom skupštinom, uvek u svoj narod vodi računa o državnim i nacionalnim interesima, da vodi računa o svim građanima Srbije i da vodi računa o svim Srbima ma gde god da oni žive. I ja verujem da će vlada u narednom periodu biti dostojna ovih odgovornih zadataka koji su pred njom, da će biti partner sa predsednikom Republike, da će biti uvek dostupna narodnim poslanicima, da se diskutuje, da se razgovara, ali da to bude usmereno i fokusirano pre svega na očuvanje državnih interesa, interesa svih građana Republike Srbije. Tako sam veoma ponosan na činjenicu da je Srpska napredna stranka imala kapacitet da i ovaj put predlaže i ljude koji ne dolaze iz stranke, van stranačke ličnosti, da je Srpska napredna stranka ubedljivo predložila najveći broj žena u sastavu vlade, ili da kažem sve, članice vlade upravo dolaze na predlog Srpske napredne stranke i time pokazujemo da smo spremni da i dalje demokratizujemo društvo, da se menjamo na bolje, da odgovorimo na izazove, zadatke koje su pred nama, neće biti lako, nije da kukamo, nije da umišljamo i da izigravamo neke lažno zabrinute ljude, nego zaista prosto gledamo realno sve ono što se pred nama i oko nas dešava, na mnogi stvari ne možete da utičete, ali se tiču svih nas i gledat ćemo da sačuvamo ovaj naš brod koji se zove Srbija, da Srbija sedi na srpskoj stolici, da vodi računa svim građanima Srbije. Eto, to je ono što je najvažnije. Mislim, čuli ste u onom otvorenom delu sednice glavnog odbora sastav vlade, da nema potrebe da sada ponovo ponavljam i čitam. Očekuje se da sednica Narodne skupštine, na kojoj će početi izbor vlade Republike Srbije, odnosno gde će mandatarka gospođa Ana Brnabić izneti svoje ekspoze i sastav vlade, bude zakazana za utorak 25. oktobra. I da tada krene rasprava u sali Narodne skupštine, odnosno u domu Narodne skupštine Republike Srbije. Hvala lepo, izvolite ako imate pitanje. Izvolite. Dobar dan, Mina Milanović, Insider televizija. Ako Bratislav Gašić prelazi u resor unutrašnjih posla, koji će biti na čelu BIA? O tome nismo danas razgovarali, to je nešto o čemu će, morate se izjasni, nova vlada Republike Srbije. Pa vi ste potpredsednik, a mediji pišu da će Vulin biti na čelu BIA, pa prosto možete da demantujete ili potvrdite. Vrlo jasno da kažem, danas nije razgovarano o drugim kadrovskim rešenjima, osim o članovima vlade Republike Srbije. A pošto se direktor BIA menja bira na taj način kako sam rekao, naravno će vlada Republike Srbije nakon izbora vrlo brzo dati kadrovsko rešenje u dogovoru s predsednikom Republike. Izvolite. Sanja Sovrlić, N1 televizija. Što se tiče ministara koji su bili u prethodnom sastavu vlade, a tu mislim pre svega na Nebojšu Stefanovića i Zoranu Mihajlović, da li oni nešto nisu radili dobro pa su na ovaj način kažnjeni što nisu u ovoj vladi, ili da li je prosto iznenađenje to što se oni nisu našli u ovom sastavu vlade? To je prvo pitanje. I drugo pitanje, šta će biti
prioriteti nove vlade, govori se o teškim vremenima, pa koje će prve teške odluke biti pred novom vladom. Hvala. Pa lepo, pa ja mislim da je potpuno pogrešna koncepcija da ako neko nije član vlade, a bio je ranije ili bio je više puta u vladi, da je to automatske kazne. Ako mi dozvolite da budem ličan, pa ja do sad nisam bio ni jednom član vlade, a mislim da sam radio dosta za stranku i pomagao izbornim rezultatima i glasao za izbor nekih drugih ljudi u neke prethodne sazive vlade i nisam se osetio da sam kažen zbog toga. Ne vidim zašto se neko definiše kao kažen ako, ne znam, posle 8, 10 ili 6 godina nije više član vlade. To da se ne radi uopšte o kazni, nego se radi o činjenici da morate da menjate povremeno tim, da morate da dajete šansu i drugim ljudima. Onda ne trebaju nam izbori, onda prosto se pripisuje vlada iz mandata u mandat. Onda su besmislene izbori. Ko je narodni poslanik, treba ponovo bude narodni poslanik. Ko je gradonačelnik, treba ponovo bude gradonačelnik. Ko je ministar ili premijer ili direktor, treba opet da bude. Pa prirodno je da se menja, da se menja sastav. I ovaj sastav vlade je neka kombinacija. Imate ljudi koji su bili ranije ministri, imate mandatarku koja je vodila i prethodne dve vlade, i imate ljude koje, ako se ja ne varam, da ima 13 novih lica za sada ovo što je definisano, i mislim da je to dobra snaga i poruka da se daje šanse drugim ljudima da pokažu koliko su umešni. Što se tiče prioriteta nove vlade, ja mislim da su oni vrlo jasni, a bit će potpuno razrađeni kroz ekspoze premijerke. To jeste da očuvamo mir i stabilnost u državi, jeste da vidimo kako ćemo odgovoriti na sve ove izazove koje se tiču Kosova i Metohije, da vidimo kako da sa što manje štetnih posledica izađemo iz ovog vrtloga nove podele geopolitičke, ako možemo da preskočimo neki svetski rat ili neki veliki rat, dosta smo ginuli u 20. veku, kako da nam rastu i dalje plate i penzije, da penzije prate plate, a da plate rastu, kako da završimo sve velike investicije, kako da nastavimo naše evrointegracije, kako da čuvamo proces ili razvijamo dalje procese Open Balkan, odnosno Otvoreni Balkan, kako da pomognemo Republiku Srpsku, a poštujući integritet Bosne i Hercegovine, kako da pomognemo Srbima i u Crnoj Gori, i u Severnoj Makedoniji, i svuda gde žive, van Srbije, Hrvatskoj, a pod onom tačkom mir i stabilnost i zaštita svih nacionalnih interesa, svakako na visoko, visoko mesto stavljam zaštitu i pomoć Srbima na Kosovo i Metohiji, da se to ne zaboravi. Očuvanje našeg teritorijalnog integriteta, našeg suvereniteta, napori da Srbija vodi samostalnu i nezavisnu politiku, poštujući sve, sarađujući sa svima, ali da mi mislimo svojom glavom i da donosimo samostalno odluke i, kao što sam rekao, da sedimo na našoj stolici, ne na dve, tri, četiri ili ne znam koliko se to često pogrešno definiše, nego da sedimo na svojoj stolici i odlučujemo o nama samim. Izvolite, ako imaš pitanje. Ima Žana Bulajić, televizija Nova, pa ako mogu samo malo još oko ovog pitanja, šta će biti s tim ljudima koji više nisu ministri, da li će oni dobiti neke više stranačke funkcije ili neka druga zaduženja, je li do sada na neki način pravljeno neko, ajde da kažem, ocenjivanje svih tih ljudi godinama unazad, kako su radili, da li su možda neki izgubili energiju, da li... I samo da mi malo pojasnite, kada kažete vodit ćemo o interesima građana, a ne o interesima nekih interesnih sfera, ili kako ste već rekli, jel to mislite da je neko u vladi radio, ili to, kažete ovako, jel neko radio za neke druge interesne sfere? Hvala. Što se tiče prvog pitanja, sa nekim ljudima koji su bili ranije članovi vlade, već je dogovoreno da će oni biti više fokusirani na stranački rad u narednom periodu. Sa nekim ljudima se razgovara i razgovarat će se. Znate šta, sve ovo sveže, nije ni izabrana nova vlada. Dajte šansu da se to sve, da kažem, posloži i postavi na svoje mesto. Srpska napredna stranka ne odriče se nikoga i očekuje da svi oni ljudi koji su imali ne malo poverenje i predsednika i stranke više puta i bili deo izvršne vlasti ili neke vlasti, ostanu deo ove jedinstvene političke priče i budu spremni da pomognu nekim novim ljudima kao što su u ranijem periodu drugi ljudi njima pomagali. Mislim da je to
nešto što se podrazumeva u jednoj porodici, a ja sam i u Leskovcu rekao da na proslavi 14 godina stranke da je SNS jedna velika porodica. I sa vrlinama, i sa manama, ali najveća i najjača porodica koja vodi računa o celoj državi Srbiji. Što se tiče ovoga što sam rekao oko da vodimo politiku očuvanja i čuvanja ili zaštite državnih, a mi često ne znamo da kažemo šta su državni interese, obično to postavimo u ravnu sa nacionalnim interesima, država je nekad složenija od nacionalnih interesa, a nacionalni mogu biti širi od pojma države. Rekao sam da u kontekstu da treba da mislimo svojom glavom, da čujemo sve druge, da vidimo ono što se dešava i da donosemo odluke koje su najbolje za građane Srbije i za Srbiju. A druge sfere ili drugi centri moći, pa vidljivi su oni, nisu oni nevidljivi. Dosta su oni vidljivi, a o ovom sveukupnom, uzburkanom moru ili okeanu, geopolitičkih igara, ti centri su prilično jasni, nekad i agresivniji, svakako neumoljivi prema Srbiji. Tako da, to je ključna poruka, mi ćemo da vodimo računa o našim državnim i nacionalnim interesima, da čuvamo sve građane Srbije, da čuvamo mir i stabilnost. To ne znači da mogu da nam prete i to ne znači da može neko da nas tuče ili da se mi plašimo. Da to ne dožive kao znak slabosti Srbije. Mi samo želimo da uvek kroz dijalog tražimo najbolja rešenja, kompromisna rešenja i da čuvamo mir i stabilnost, a ne da se nekog plašemo ili da smo nesposobni. Kao što je rekao i predsednik Srbije, danas mnogostruko jača nego što je bila nekih ranih decenija. Izvolite ako imaš pitanje. Marko Subotić, Euronews Srbija. Izvolite. Vezano za ova dva resora koja su preostala da se kadrovski popune, da li ta dva resora idu na kvotu SNS-a ili to pripada koalicionim partnerima ili su na tim mestima predviđene neke nestranačke ličnosti, kada možete očekivati da to dođe. Predsednik je rekao da će ovo biti vlada za ovu, verovatno, narednu zimu. Da li to znači da će rekonstrukcija vlade biti 2024. ili novi izbori? I treće pitanje, jeste utvrdili kada će biti izborna skupština SNS-a i da li možda ćete vi da se kandidujete na čelo predsednika stranke? Ajde bo redom. Što se tiče Ministarstva za telekomunikacije, informisanje i za javno ulaganje, predsedništvo je ovlastilo mandatarku gospođu Brnabić da do sutra ujutru izvesti predsedništvo o kandidatima za ova dva resora. Nismo ulazili u to da li će to sve biti SNS ili može biti nestranačke ličnosti ili koalicioni partneri. Mislim da će biti, ako ja mogu da kažem sada uz jednu ogradu, biti neki kompromis, nego jedna kombinacija, da će biti kadrova i stranke i da će biti ljudi koji možda pripada nekoj drugoj stranci. Moguće da ćemo videti jednog, dvojicu, dvoje ministara i bez portfelja, vidjet ćemo. To je nešto što će biti poznato, ja verujem, sutra prepodne. Ovo je nešto o čemu smo danas razgovarali, tako da u odnosu na zakon o ministarstvima i 25 ministarstava, ovo što ste vi, Marko, pitali, ostalo su ova dva ministarstva, ali predsedništvo ovlastilo mandatarku da do sutra prepodne obavesti organe koji su predloženi kandidati za ta dva ministarstva. Bilo je pitanje oko izborne skupštine, tako stranke. Nismo danas zakazivali izbornu skupštinu, ali smo, da kažem, dogovorili da ćemo imati i unutarstranačke izbore od mesnih, opštinskih, gradskih odbora i mislim da ćemo to krenuti krajem godine ili početkom sledeće, ali nećemo da žurimo, trajaće više meseci kako bi svi članovi SNS-a mogli da dobiju poziv, da učestvuju na izborima, da ne bude samo prosto prepisivanje i unutar stranke izbora ili kadrovskih rešenja. I verujem da ćemo i time pokazati jednu snažnu unutarstranačku demokratičnost ili demokratski kapacitet za odlučivanje i pokazati da mi jesmo zaista stranka naroda i poštujemo članove i veliki, veliki broj ljudi koji nikad nije bio ni na kakve funkcije, a uvek je s ponosom isticao da je bio član SNS-a. Ne znam da sam preskočio još neko pitanje. Na mesto predsednika stranke. Ne, nismo pričali, ja stvarno nismo razgovarao o tome. Ja sam rekao nešto što
Kada kažem, onda vam uvek zalepe epitet da ste vi neki ulizica ili ne znam šta, uvlakač. Ja sam rekao u Leskovcu pre dva dana, nije ovo vreme za neke eksperimente i za promene. Ko je kapetan broda, kad je ovako uzburkano more, kad su ovako tamni oblaci, kada čudni vetrovi duvaju. Kada isplovimo ili kada uđemo u neke mirnije vode ili se privežemo za neki sigurni vez, onda možemo da razgovaramo. I to je moja iskrena poruka i za predsednika Vučića, i vezano i za predsednika Republike i za predsednika SNS-a. I ja znam da to čadman deo javnosti karakteriše, to morate da kažete da bi mu se dodvorio. Ne, ne moram to da kažem da bi mu se dodvorio, nego kažem da to zaista mislim i kažem jer to zaista mislim i verujem da bi bio rizik da Srbija menja liderstvo ili lidera u ovom trenutku, a Srbiji je potrebna snažna Srpska napredna stranka, to je izborna volja građana i iz aprila ove godine, a Srpskoj naprednoj stranci je potreban snažan lider. I ja se ne plašem da kažem da verujem u liderstvo. Znate šta, kad pričate o institucijama, o nekim formama, to je ljuštura ako nemate unutar toga neki ljudski potencijal, neki sastav, neko ko to kreira, ko vodi. I često sam to poredio da li sa fudbalskim ili nekim drugim sportskim timom, uvek morate imate kapitena ili selektora. Morate imate neko ko je prvi, ko povede, ko vodi loptu, ko dodaje, ko razigrava sa saigračima, koji pomaže saigračima i koga saigrači treba da isto tako čuvaju i pomažu. Ja verujem u timski duh, ali verujem u snažno liderstvo. Verujem u snažno liderstvo. Da ne spominjem neke fudbalske klubove. Videli ste kakvi su bili kad su imali snažnog kapitena, a vidite kakvi su kad nemaju snažnog kapitena. Ili trenera, selektora. Videli ste našu reprezentaciju sa jednim selektorom ili sa drugim selektorom. A ista je reprezentacija, ista država. Manje više su isti igrači. Pa nije isti rezultat. Tako da, to je moj odgovor na pitanje da... I samo ono treće nismo... Pa oko trećeg pitanja se rekao da nismo raspisali izbore. Ne, za vladu, da li će 2000 te temeljne promene, da li će rekonstrukcija ili... Sad da me ponovo ne shvatite pogrešno, sam predložio člana te vlade, hajde da izaberemo ovu vladu da je damo da počne da rade. Znači, ne da tražemo prvih 100 dana, nego nismo ni izabrani. Nemojte već da pričamo o novim izborima, rekonstrukcije, vidjet ćemo, daleko je 24. Hajde da preguramo ovu zimu, hajde da izbegnemo da nas uvuku ovaj veliki svetski sukob. Hajde da vidimo kako da sačuvamo Kosovo i Metohiju. A da ne pričamo gluposti, jedni pričaju priznajte Kosovo nezavisno ili je to politička realnost, probudite se, a drugi kažu idemo reintegracija, idemo iz nekih beogradskih, novosadskih i niških kafana, hrabro ka Kosovo i Metohiju, ali naravno nikad ih niste videli tamo i neće obući uniformu. Ne daj Bože i da mora da dolazi do oblačenja uniforme, osim oni koji su na služenju vojnog roka, ali im je to profesija. Polako. Idemo korak po korak, da mi formiramo vladu, da uspešno sačuvamo Srbiju kroz ovaj vrtlog kroz koji prolazimo, ne samo mi, nego ceo svet, a nama je dodatno teže zbog Kosova i Metohije. Znači, nije isto nama kao i nekima drugima, ali mi uvek imamo pitanje od Berlinskog kongresa ili Prvog Balkanskog rata, pa sve do ovamo Kosova i Metohije. I sad, za Boga, očekujemo svi da Aleksandar Vučić reši. U 8 nedelja ili ne znam koliko meseci. Samo ga niko nije rešio, već vek i pa. Izvolite ako imaš pitanja. Poštovanje, Nemanja Milošević, Univerzum HD Media, novinska agencija. Prethodna vlada je ostvarila mnogo dobrih rezultata u prethodnom sazivu. Ovu vladu čekaju brojni izazovi. Da li je napravljen plan najbitnijih pitanja kojima će se nov sastav vlade baviti? Hvala. Mislim da sam delimično odgovorio na to pitanje oko glavnih ciljeva i programa vlade, a dozvolite da Ana Brnabić kao mandatar i budući premijer za dva dana, znači bukvalno u kratkom roku, iznese ekspoze i čućete glavne pravce i smernice rada buduće vlade. Ako nema više pitanja, hvala vam lepo svima i srećan rad.